Danas pravimo jednu brzu pogaču sa jogurtom, bez kvasca, bez mešanja. Veoma je ukusna, rastresita, mekana, kao što i vidite na snimku. 400 g brašna, 1 prašak za pecivo, 1 kašičica soli, pomešajte suve sastojke. Dodajte jedno umućeno jaje, 250 ml jogurta, može i kiselog mleka, grčkog jogurta, svejedno, 60 ml ulja. Ako vam je smesa gusta, dodajte slobodno kisele vode. Evo, pomešajte lepo sve, ne morate da mesite rukom, možete varijačom, ja sam onako čisto navike to mesila rukom. Vidite gustinu, znači nikako da bude tvrdo testo. Tepsi obložite bek papirom i samo nalijte ovu smesu. I vlažnim rukama je rasporedite po tepsi. Ništa ne čekate, uključili ste već rernih 200 stepeni. Namažite sa malo mleka i pospite semenkama, ja sam odabrala susam i kinu. Možete lano, možete čija seme, koje god volite. Pogača je spremna i da uredi. Evo je, prelepa je, zlatna je. Pekla se pola sata na 200 stepeni 15 minuta, na 180 još 15. Pokrećemo je malo da se ohladi i ona se topla jede. Evo, prelepa je pogača, prijatno, uživajte i zdravi mi bili, voli vas vaša kuhinja na radu.